Nisi valjda luda to jedeš? A? Ne, normalno, samo uživam u ambijentu. Ambijentu? Da. Volim ovo mesto. Reče niko nikad. Ti si luda. Zašto smo ovde, Mark? Okej, dva razloga. Prvo, ovo je mesto na kom svima kažem kad se vraćam u akciju, kontaš? I drugo, jer sam gladan, pošto sam sam samcat spasio zemlju 2 put u poslednje 2 nedelje. Ej, ne! Jel mi veruješ da su se ljudi žalili da nikad ne pobeđujem? Koji ljudi? Pa znaš. Stvarno ne znam. Fanovi. Šta reče? Moji fanovi. Tvoji šta? Moji fanovi, okej? Koji fanovi? Ali sad više niko da zucne, jer pre svega, sve druge Markove sam poslao po burek. Marš tamo vi, zgodni momci, rekoh. A kad nisu otišli, prebio sam im te jake mišićeve turove i lagano ih oterao. Rekla bih da su svi ostali to radili, bilo nas je tipa 30 tamo. I onda prebio sam angstroma. Nađi dimenziju gde nisi luzer, rekoh, sem što to ne postoji. Stvarno mislim da nisi to rekao. I onda, ovo je bitno, ovaj lik, pokazujem na sebe, ovaj lik je izlemao Conquestu bulju. Se sećaš? Bum. Ali jesi li? Mislim, jesi li? Da. Mislim, na kraju je bio samo jako usamljen, znaš. Meni. Fazon, to je malo imalo uticaja. Nije imao kožu na sebi, Mark. Pitam se kako to. Ne boriš se sa kožom, Eva. Pa, dok si ti uzimao sve zasluge, neki od nas su se spremali za ono što nam stiže. Kako se spremali? Pa, dosta pisanja, dizajniranja, Hej. crtanja, glasovne hej. glume, organizacije. Stani, ne, rez. To je moj fazon, samo ja to rešavam. Kao što si rešio Conquesta. Bio je vrlo jak za matorca. Dobro onda, reci šta si hteo. Šta sam ja hteo? Šta god bilo ovo što sad radimo, meni je sad prvi put. Ne mogu da verujem da si Alana i Cecila doveo ovde pre mene. Dobro, okej, daj kartu. Sad, pusti kartu sad. Jel treba da bude prazna? Ovakve stvari nisu baš... Eva, jel možeš možda Imaš kao... sreće što smo u vezi sad. Jel može i meni jedna gurmanska, molim te? Više kupusa, ništa ljutenica. Možda malo ljutenica. Znaš, čirokana verzija tebe sad sve bolje izgleda. Wow, vidi to, pogled datum. Brzo je to. Spremite te gde je 5. sezona William Mimove. Ili ne, bolje. Mislim, što je mnogo, jel da? Stvarno sad uzbudite se. Sezona 4 je luda. Hej, možda pobediš još jednom. Da, ili 2 puta. Ili svaki put možda... Da, možda pobedim svaki put.